Ecco, grazie. Avanti, maestro. Non muore questo momento. Le gocce mi hanno di rispetto. Guarda questa nesta stima in posa. Per questo letto voglio uno. Sì. Sai che ne ti pito? Per questo prossimo letto. Nisso. Nisso letto. Io sono sicuro. Mi conosci tu cosa? Ne znam, sve zavisi. Možda 2-3 dana, možda i 2-3 nedelje. Ne znam, sve zavisi. Od ljudi? Od vremena. A šta radite vi? Leš. Ma ne. A, mislili ste... Profesor orientalne filologije. Znao sam. Neverovatno. Da. Imate nešto u osmiku orijentalno. A po vama svi ljudi liče na posao kojim se bave? Apsolutno, apsolutno, da, da. Vi ste onda sigurno... bez posao. Da, nisam se nadao. Nije vam dobro. Molim? Ostegli ste me kao da ćete pasti. Da, gledajte. Oženjeni ste. A da, ali... Žena vas ne razume. Pitanje je dana kada ćete se razići. Da. A vi? Zar je to važno? Ma ne. Naprot. Divna melodija. Da, molim. A gde ste vi odsele? U jednom hotelu. A bio bih nepristojan ako bi vas upitao za ime hotela. Naravno. Obožavam klavir. Veoma zanimljiv instrument, znate. Veli nešto da vam pitam? Da. Godinama sam razmišljao da li ovo leto da provedem u hotelu. Godinama. Prijatelji su mi govorili da Marko, putuj ti si barem u svako društvo i u svaku zemlju dobrodošao. Mlad si, vidi svet. Nemo te pogrešno razumeti. Zato što sam se obratio nekim avionskim kompanijama, ipak odlučih da još jedno leto provedem u Kotoru. Niste mi ovo smeli priznati. Mogla bih nekome reći. Ma da li je ovo slučajnost? Ako mi pomenete sudbinu, rasplakat ću. Ne možeš ni na 5 minuta da zaboraviš formalnost i gluposti. Jedino ako si nisi predomislio. Jelena, čuješ ti mene? Šta ćeš joj reći? Šta ima da kažem? Draga gospođa, zahvaljujem na braku, ali bilo mi je prijedno i tako dalje. Bez mnogo uvijanja i laganja, Bože moj. Šta tu ima? Pa nismo mi prvi koji se razvodimo. Nismo u 8. veku. A kad ćeš joj reći? S vrata do kojim skidam vrata. Ti sa vrata. E, moj Marko. Ja nego šta, nema kod mene. Ma, da te ne poznam, lakše bi mi bilo. Ima da se uvijaš i mucaš i klečiš. Samo da mi ne padneš u nesvest. Slušaj, Jelena, ja dozvoljam li gori do jedne razine, ali molim te, pre svega, ti ne poznaješ mene. Da ja stisnem desnicu i povisim glas, nego da ja sve malo kažem u lice. Nego šta? Evo kod mene levo-desno. Do. Samo čist račun. Volim istinu i čiste poslove. Nemo levo-desno. Samo čist račun. Da naplatim. Volim tebi. Samo slušaš. A ti? Kada ćeš ti razgovarati sa tvojim gospodinom? Ja! Danas? I što se bojim? Znaš me zanima šta ćeš mu reći. Ma, jednostavno ću spakovati stvari i napustiti kuću. Marko, meni je dosta priča, objašnjavanja i ubeđivanja. Neće ti praviti scene? Scene? Ma da. Posao ti ga bolje poznaš. Svima ljudi ne mogu da podnesu odlazak žene, tek tako. Što pričaš? Verim, ima ljudi, padne im brak, dok te bilo šta... I? Čitaš u novinama, ubiju ženu i sve koji su mu bili pri ruci, da... Mori pištolj. Ima. Ali prgav, mislim nančar. Ma nije. Bar do sad nije bio. S kojim incidentima? Ni govora.
Mislim, ako bi nekog i hteo da... Onda bi prvo potražio tebe. Mene? Pa nisam ga ja ostavio. No, ti mene ne spominješ. Posto, nisam ni ja imao na nepredviđene postupke. Da, da. Ne, nisam se uplašio. Ja imam više. On mene, ja njega. Ideš? Mako, poslednji put moram da idem. Zamorati ideš. Moram. A mi se vidimo, verovatno. Da oprdeti? Uzet ću taksi. Sad je pola dva, a ja ću te pozvati oko šest. Mako, ja ću učiniti sve kao što smo se dogovorili. Ja ću? Da, da. Slušaj, ako bude pokušao bilo šta, odmah me pozovi. Ja sam dobar, dok sam dobar, dobar sam. Zdravo. Zdravo. Sreće. Hvala. Dečko, nešto istoko. Jako, pošto sam ja. Zdravo. Evo, pišem pismo. Slušaj, Ivane, htela bih... Brat Slavko se opet propio. Evo, pročitaj šta mi otac javlja. Hoće Slavko da oca istera iz kuće, a ženu da proda u belo roblje. Na pragu 21. veka, moja Jelena. Ivane, da li bi bio dobar da za trenutak prekineš pisanje? Imam nešto važno da ti saopštim. A posle piši koliko hoćeš. Piši do kraja života. E, moja Jelena, blago tebi kad su ti najbliži iz familije normalni i pametni ljudi. Pa kod mene sve ludak do ludaka. Ivane. Blago tebi. Pričaj ti, mogu ja da pišem i da te slušam. Ivane. Pa ko je video Jelena da se prodaje porodični nameštaj instalacija? Ivane, molim. Brate, brate, pola života si mi oduzeo. O tolike, braće, baš si ti moj. Sudbino, crna, sudbino. Ivane! Prestani da pišeš za trenutak. Tako. A sad me pitaj, gde sam do sad bio? Gde sam provela celo popodne? Pitaj me, Ivane. Da čujem. Bila sam... sa Markom. Dobro. Napisat ćeš mu i ti dva reda. Neka vidi Baraba da ga se svi odričemo. A znaš li ko je Marko? Ne znam. Pa pitaj me. Ne pitam za mnogo pametnije ljude. Žao mi je oca. Na njega nema, nikad više ne bih otišao. Nikad! Crni Slavko, majku si u grobotero i mene guraš. Slušaj me, večera. Ti i ja smo 15 godina u braku. Bili u braku. Ivane. Ivane, molim te, slušaj. Na zdravlje. Opet sam zaboravio. Izvini, šta mogu? Sad ćemo se spremiti, pa te vodim negde na ručak. Gde ćeš da te vodim? Dobro. Znaš li ti kad smo se mi venčali? U septembru. Naravno, u septembru. A koji je sada mesec? April. Znači, nije nam 15-godišnjica. Vidi, vidi, ja! Danas ti je rođendan. Čestitam ti. Jeste, samo si se malo kasno setio.
Bio pre 3 meseca. A ovo sam dobila na poklon. Vidiš da nisam žalio novac. Ja sam ti ga kupio. Ovo mi je kupio Marko, Ivane. E, vala što ti umeš da vređaš i naljutiš čoveka, to je posebna priča. Priznajem, ne znam šta je danas, priznajem. A molim te, ovako te molim, reci mi šta je danas. I nemoj tu da mi izmišljaš svašta. Šta je danas? Naš poslednji dan. Nisam čuo za taj praznik. Žene, žene, svašta ćete izmisliti samo da nam isterati poslednji dinar iz džepa. Dakle, kako to izgleda? Evo ovako. Vidi, vidi, a! Pa što mi odmah nisi rekla da je to, drugim rečima, vikend? A ja lupam glavu, šta li može biti? Nije 8. mart, nije 15 godina, ni rođendan, ni ništa! Ti i moj brat Slavko samo volite da me sekirate. Kao da si Slavkova rođena sestra. Da li da ponesem i ovaj šal? A nije čudo sneg u aprilu. Padne sneg preko noći pa se svi čude. Joj, vidi sneg, joj, vidi sneg. Odakle sneg? S neba. A teško im bilo da ponesu šal? Neka njega, neka se nađe. Šal grlo čuva, a čizma noge. Nije to ta poslovica. Čizma noge, a... Slavko zna 100 poslovica, a nijednu ne poštuje. Halo? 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 Opet onaj što ćuti. Lepo ga čuje kako diše. Šta hoćeš ti tamo? I ko si ti, idiote, jedan da nas uznemiravaš upo dana, upo noći? Progovori, mutavi! Nemoj da ga vređaš. Pa je li telefon za pričanje ili za čutanje? Daj ga ti me. Ja ću mu očitati. Ko je to tamo? Ako ga sretnem, vrebit ću ga kao pijano pača. Da. Sumnjivo je meni tu nešto. S tobom hoće da razgovara, sa mnom neće. Mada se telefon vodi na moje ime. Ili ja nisam dorastao za telefon. Ili sam ja ispod njegovog telefonskog nivoa. Daj mi slušalicu. Daj mi. Slušaj ti tamo, ako te sretnem, onda si gotov! Molim! Ajde, ako smiješ, ponovi još jedno! Jelena! Znaš li ti šta je o meni sad rekao? Ja tako nešto u svom životu nisam čuo. Sad ću ja njemu. Barabo jedna! Tako! Dobro, kome si to sad rekao? Nemam pojma. Pa šta ti je kriv toj nepoznati čovek kog si sad uvredio? I mene je nepoznati uvredio. Sad... A zašto se ti pakuješ? Nemoj da me nerviraš! Ove cipele su mi stvarno dotrajale. Od brige za vratom 5 godina nisam kupio cipele. Crni Slavko, idem po zbog tebe. Čoveče, razumeš li ti mene? Ja sad odlazim i neću se više ovamo vraćati. Ivane, mi ćemo se sad razići kao prijatelji i ja se nadam da mi nećeš praviti probleme oko razvode. Ivane, bilo nam je i lepo, i teško. A bilo nam je kako, ludilo. Kad bih ja znao gde sam ostavio pismo... A, evo ga. Da moje selo ima aerodrom, ja bih ga slao avionski. Ne bih žalio novac. Samo da Barabi stigne što pre.
Mada, pitanje je da li on ovo čita. A ne mogu da ga zovem. Isekli mu. Kaže, neće da plati jer ne zna gdje idu pare. Možda ih u pošti neko propije. Propije. Samo se ti spremaj. Ali mi ne idemo zajedno. Da, da. Te priče o razdvojenim izletima i letovanjima, to su izmislili ovi lekari ženskaroši. Da bi što lakše osvajali žene. Pročita sam ja njih odavno. Ali to u mojoj kući ne važi. Ne, ne. Šta ja tebi pričam kad me ne slušaš? Zdravo. Evo, evo, Jelena, gotov sam. Da li da ponesim ovaj šal? Gde mi je šal? Ah. Jelena! Jelena! Čudi me da si pronašla kuću. Bila sam prošli put. Jezi, prošli put si bila. Zašto si tako zadišana? Trčala si sa koferom. A, pa da, malo sam. Kako si ti, tetka? Nikako. Šta je sa tobom? Da si se spremila, putuješ nekud? Pa, znaš, napustila sam Ivan, pa sam mislila možda bih mogla nekoliko dana da ostanem kod tebe. Naravno, dušo, koliko god moraš, samo me čudi šta si napustila kuću. To mi je jasno. Ma ne mogu, tetka, ja ne mogu više da živim s njim. Ostarila bih, preko noći bih ostarila. Znaš, on se ponaša i što je najgore, razmišlja kao čovjek od 200 godina. Strašan. Pa dosadan. Bože, kako je dosadan. Oh. Nisam te ja pitala da li možeš da živiš sa njim, već to si napustila stan. Ja, kad sam se razvodila u svih 5 slučajeva, muževa sam tela napoje. Ženska priroda ti je krka i osjetljiva. Muškarac ti je jači, pa neka se izbori za neko sklonište. A vidiš, vidiš. Ne zna se ko je bio lepši i snažni. Josip. Mnogo strog. A Žika. On je bio velika ljubav. A ne podnošli. Karlo. Karlo, duša jedna. I Led. Ali previše je pričao. Ja to ne volim. Branko moj. On je bio najlepši. A jeste, on je ovako baš i lep. Evo ga, i tvoj teta John. Muzičar, ne ga poznaješ? Pa, da, ali i njega si izbacila. Jesam. Eno ga na ulici svira harmoniku. Da. Svarno su bili reći klinici fine divljaka. Dobro, ali i ti si bila lepa, tetka. Tvoja tetka,
Tvoja tetka je bila zvezda. Evo ti za uspomenu. Žena ti je kao tek prokljala vlačik. Najmanji vetri, skoro jači dah. Može da je samija polovi zovanja. Može se boriti za svoje sklonište. Kako? Svim sredstvima, naravno dušo, svim sredstvima. Razum ti je rat za teritorije. U pravu si. Sve si u pravu. Moram samo da telefoniram, malo sam zakomplikovala život, sve ću ti objasniti, samo da telefoniram. Slobodno. Marta ove godine je organizovana sandvič kompanija. Sandvič kompanija pod nazivom Sandvič momci. Možda veriš? Jo, 12 sati. Sad će ona moja. Srećno detinjstvo.
To je tvoj problem. Moj otac je bio pastor. Pa ti nikad nisam tražio za ručak jagnjetinu. Treba da navučem neku riblju bolest. Da ti se samo ospitruješ ti vam! Šta me gledaš? Jesi ti čula za bolest, Beri Beri? Jesam. Jesi? Kad ste bili mali, pa ti deda vikao Beri, Beri, Beri. Jesi, mnogo se ti meni razumeš u egzotične bolesti. Reci mi, gde je Kina? Pa, gde su Kinezi? A gde su Kinezi? Pa, u Kini, nisu u Japanu. Bravo! Dobro si da doktoriraš geografiju. Šta je s tobom, Marko? Zašto me vređaš? Ceo dan sam spremala ručak, sedi i jedi, ću sve da bacim. Mučim se od jutra. Dobro, dobro. Samo nemoj da plačeš. Vređaš me, mesecima me vređaš i šta god uradim, nije dobro. I vićeš, samo vićeš. Težak je ovaj naš dijalog. Svaki moj ručak se spredaje na komadić ribi i 2 kg hleba. Svaki put mi zastane kost u grudu. A onda da bi pojao ribu mora da progutam još 2 kg hleba. Od čega ti otac umro? Od starosti. A zašto je tako brzo ostario? Kako brzo? Pa u 50-u ima 80. A zašto? Zato što je jeo ribu. Samo ribu. Umro suv ko bakalac. Slušaj, evo bih nešto ti kažem. Znaš, od davnih vremena, kada je prvi čovek odveo prvu ženu u toplu pećinu, okrenuo lopu, pa negdje na proplanku ugledao drugu ženu, kako bije kamenom o kamen, pa da viknuo, dozvolite da kresnem! Mesto se ukoli paprat, upalila su se neka osjećanja. Čovjek je zaboravio na prvu ženu u toploj pećini. Kaća! Bilo? Ja polomih jezika, ti spavaš. Pitaš li ti uopšte zašto ja tebi pričam o nekim osjećanjima koje je naš predak izazvao kod naše pretke? Malo si je popio. Jesam. Zašto? Zato što imam nešto veoma važno. Vidiš, ja i ti smo bili u braku, u Dubinizmu. Halo? Ti si kume? Kako da li je ovde pop? Pre 10 minuta ste razgovarali. Niste? Ma opet se napim. Ma šta pričaš? A odakle se javljaš? Iz plavog Dunava. Pa onda mi je sve jasno. Dođi na ručak, spremila sam nam jedno iznenađenje. Kako znaš da je riba? Teško mu bilo da pomeni. Požuri, čekamo te da se ne ohladim. Ohladit će se ručak ili ću ja da se oladim. Ajde, zdravo. Mnogo se jadan mučio dok je pogodio šta ti spremaš. Ja kad hodam ulicom, pa prati me barem 10 mačaka. Osjeti miris ribe. Sve mi su uvuklo delo. Moji prijatelji u preduzeću lepo mirišu na sarmu, podvarak, na sarmu. Znaš, kad sediš kraj njih, prosto ti krene voda na usta. Mile kuriri, ne diže glavu kad ja prolazim kraj portirnice. Samo viče, plivaj dalje! Svega toga, zbog naših različitih ubeđenja, ma zbog još 300 stvari, ja sam rešio da... Šta si rešio? Sedi, uzmi čašu vina. Thank you.
Jelena! Da nisi video jednu ženu sa koferom? Pa Neli je otišla. Izvini, nemam ni dinara. Juče sam sve pare poslao bratu Slavku. A imaš li ti brata? A jel se slažete? Lepo, lepo. Najvažnije je da se braća slažu. Ja nisam imao sreće sa svojim bratom. Znači nisi video ženu sa koferom? Ma mora da se negde sakrila. Jelena! Ivane! Jelena! Ivane! Jelena! Ivane! Oprostite, mislio sam da ste Jelena. Jesam, ja sam Jelena. Ali ne moja. Ništa, ništa. Izvinite, ja sam mislila da ste vi Ivan. Jesam, ja sam Ivan. Ali ne moj. Slučajnost. Ne zamerite mi. Doviđenja, Jelena. Doviđenja, Ivane. Ne znam šta bih još mogao da ti kažem. Desi se to kad se najmanje nadaš. Valjda nisam preležao ljubav kad sam bio mali, pa sam sad neoporan. Da smo barem imali dece. Sva sreća što nismo. Ubiću se, ubiću se. Pa, meseca se spremao da ti kažem. Sve sam mislio proći će. Kao naziv, kao prehlada. Međutim, bolest mi se spustila na pluća. Bolo sam se teško. Ozbiljno. Nemoj plakati, molim te. Ubiću se, Marko, kurem ti se. Ubićeš se? Ma šta priča? Stani, vidi, razmisli. Vidit ćeš da ja to nisam zaslužio. Pa valjda ja to nisam zaslužila, pore napuštam ja tebe. Ti bi ovo uradio da smo imali i dvoje i troje. O, da, kume. Kume, gde si kume? Gde si kume? Šta je bilo? Da nije neko umro? Da. Za ovo. Je od njeniš? Da. Ko? Ja. Ti? Da, ja. Ma daj. Stvarno? Aj, stvarnije kume. Šta ti je čovek, ljudi moji? Pa juče sam te video živo. Niko ne zna šta nosi dana, šta noć. Ajde, ajde, šta se tu može? Izvolite, sedi. Moje najiskrenije saučešće. Jeste, kume, on je za mene mrtav. A što ti ne leziš, kume? Moram da se spremim. Aj, ne lezećeš. Ste javili odbini? Nismo. To je samo naš problem. Samo ona zna, ali i neće da razume.
Pričam joj već 2 sata. Svako je moralo biti. Šta se tu može? Ti si bar pametan čovjek u mene. Danas smo zajedno, sutra nismo. Sudbina je jača od ljudi. Iznada je kume, iznada je, nemoj tako. Ko da je znala ja nije, vjerojatno bi se žena pripremila. Nego, moraš reći, moraš. Nije red da se rodina zatakne na nogama. Šta je običaj kad neko umre. Redovno moraš i da pevaš, ja ti neću zameriti. Ali znaš naše ljude. Posle će pričati da si nezbiljno smatrio smrt. Na danju to je. I evo, za prvi put kad podižem ovu čašicu, ne mogu da ti kažem, živeli, hvala. Tužan nisam i ja. A odmah sam s vrata video da si nešto mnogo bled. A kad sam osjetio kako ti je ruka hladna, sve mi je bilo jasno. Samo sam se presekao i pomislio, ovaj čovjek je gotov. Bog da ti dušu prosti. Nju treši, meni je sve jedno. Ovo da se obrijem. A opet, kad bolje pogledaš, da nema smrti, kad bi se čovjek obradovao što je živ? Nikad. Međutim, opet, da ima života, šta bi sila administracija radila? Ni u rekuli? Niš. Nemoj da plačeš. Imaš stan. Čuje si mlada i lepa. A je riba ti je dobra. Divljak. Divljak, kume, divljak. Samo da sam ja ranije znala, ne bi o meni ovako. Ma on je divljak. Ne želiši dušu. Kao da je čovjek namjerno tebe te zavio u crnu. Ovo je moglo i tebi da se desi. Pa bi sad nas dvojica ovdje sedeli, a ti bi se tamo uvijala i kupala i ko zna šta. Ne znam, je se ja mnogo žensko smrti. Našao te je veliko zlo, ali moraš biti jaka, hrabra. Život je komplikovan. E pa onda, idem ja. Znači, odlaziš? Mora se. Bez nikakve pratnje? Ideš sam? Da. A upravo si. Pratnjom se nisi ne rodio. Pa i ja ću otići sam. Marko, molim te, ako sam nešto uradila da ti se nije svidjelo. Smijej se. Smijej. Žao mi kad će. Kume, ako niste ugovorili prevoz, mogla bi te ja prevesti. Toliko još mogu da učinim. Ma, samo je nešto opali. Sveš, kume, uzet ću taksi. I treba. Okončaj po gospodin čovjek. E pa onda, doviđenje. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti. Meni se baš i ne žuri. Bravo, bravo. Samo ti. E, kumo, kumo. Plaču, plaču. Isplačit. Sve u svemu, bio je dobar čovjek. Ajde je pretečala sudbina. Faktor sreće, 0. Thank you.
Poštenim ljudima je suđeno da tako prođu. Ako mi dozvolite, ja bih vas izveo na ručak. Pa, što da trošite pare? Ma šta će meni pare? Znate, ja ne bih mogao da ručam sam. Mislila sam, ja već imam spremljen ručak. Volite li ribu? Ribu? Mogao bih svaki dan. Ja. Znate, moj otac je bio alas. Alas? Koju ribu? A kako vam se zvao otac? Jova riba. Jova riba? On vam je sigurno pričao o mom ocu Savi Bucovu. Što je ulovio somasto kilaša koji ga je onda vukao 27 km uzvodno. E, baš mi je drago. A šta ste spremili? Šarana. Divljak. Šta da vam pričam? Samo moramo svratiti prvo do pošte, znate. Moram da pošaljem pismo, brat. To vam je jedna bolna priča. Moj brat je 1947. godine boz neku pošte. Ugasite tu cigaretu, zapalit ćete.
Pardon. Izvinjavam se. Vidite. Gde je pepeljar? Niste je uzeli. Mislim, niste je pozajmili za ovo spomenu. Ja? Nisam. Onda neko drugi. Znate, to su reklamne pepeljare koje mi namerno ostavljamo. Tako da bi ih gosti odnosili i neposrednim putem reklamirali naš hotel. Znate, borba za goste zahteva sve moguće vidove snalaženja. Jesi ti normalno? Ja mogu da si ovo čudo zapalit ću i tebi, sebi, hotel i zazvat ću požar. Čoveče! Donet ću vam dve. Jednu ću da vam spakujem da ponesete. Bolje tako nego da kradete. Vidite, jeste čuli? O, prostak, razbojnika. Ja kradem pepeljare. Čim se ja okrenem, uzmite koliko hoćete. Ali jedno ipak ostavite. Koliko ti ne zoveš lopat, jeli? Udavid, ako je to reklama za hotel, ja sam reklamni agent. Kako se vi zove? Marko. Ja sam Jelen. Mogli ste da udavite čoveka. Pa čuli ste. Vređi. Pa dobro. Gospodine, da li ste možda slučajno uzeli kašičicu za kafu? Samo trenutak. Kasarno da spavaš na straži. Nismo se tako dogovorili. Šta ti misliš, kome ja sadim ovo drveče? Molim vas, tetka. Meni? Vam. Da jednog dana šetate ovim voćnjakom i perete jabuke iza glave. Šutiraj, šutiraj. 50 godina je bila ispravna godina, si došao i seo svoju težinu i vaspitanjem. Kad pomoš stolicu, polomi sto, pa ćemo kao ljudi jesti na podu. Ja ću razbiti tenjire da nam ne smetaju, a kašike i viške ću baciti u džubre. Ajde, ajde, ajde. Da. Pa u 7 pola 8. Ne bih želela da to uznemira. Znaš šta je najbolje? Ti meni sve spakuju na crvenu tašnu, a ja ću samo sratiti te uze. E baš si zla. Ma nije valjda. A ja te 2 godine teram da kupiš cipele. Da nisi našao nekako. Jesi, jesi, čim si se odlučio da kupiš cipele. Ja jedno čekam tebe da vidim, imam svašta da ti pričam. Ej, se zanimo cveće. Dobro, lepo. Ajde, vidimo. Prijatno. Bez cinizma. Kud se spremaš? Pa, idem da donesem još neke stvari iz bivšeg stana. Što ti ne jedeš? Dosta mi je makrobiotike. I to na orijentalni način. Ma. A šta bi ti teo? Da. Sve samo ne alge. Počet ću da zelenim. Sram te bilo. Mm.
Ovako lepo pila ja bi mogao svaki dan. Sećaš li se, Ivan je jeo kosti, ostavio si zlatnog čoveka. Ovo ti je vukozlak! Razmisli još jednom da li da prenosi sve stvari. Ako me ponovo uvredi, istadat ću ga iz stana kao sve moje muže. Da. Eto, onako. A ti? Nemoj. Ofarbalo si. Da nisi upoznao neku, ili? Nego, šta spremaš? Spanać? Šta, prestao da spremaš ribu, ili? Dolazim za pola sata. Pa i zdravo. Kad je čovek sam. Ali kažem, to je jedan egoista i primitivac. Len i dosadan čovek. Pojma nemaš kako nam život zagorča. Sirota tetka je prešla na duplu dozu tableta za smirenje. A šta si planirao večeras da radiš? Ništa. Završio sam pismo i slobodan sam. A, hoćeš da idemo u bioskop? A on? Ako sazna? Ma baš me briga. Aj, obuci se. Idemo da prošetamo u bioskop. Idemo u bioskop. A on je onako po čitav dan gledao. Navio kao da je lud. Pa šta ti ovo treba sad?
mi dobro. Pa što ćemo sad? Ugasi sve to. Još jednom da pominjem, onda više neću. Neću ti reći ni reći, pa ti vidi šta ćeš. Ugasi sve to! Osjećaš se na ribu. Crni Marko. Govori, gde si bila u Daviću, daj? Sram te bilo. Mene da je sram odstavljeno. Starica milicija, da li bi ste bili dobri da dođe? Da izbacite neke osobe iz mojeg kuća. Da, da, ovo je bez epizodni. Imala sam ih u kuću, oni su rešili da me isteraju ili ubiju. Ja. Petka! Da, da, opasni su. Dakle, ne pišem? Od bivšeg muža, ajde. Sajem. Mogu si da izložim štiku na ramenima. Takve nemaju svake godine. Učuti! Neću! Vodaš me čitavu noć po gradu ko poslednju uličarku. Nesposobnjaković. Učuti! Dalje ruke! Dalje! A imam ja gde, Marko? Imam ja svoj stan u ovom gradu. Pa nisam i ja bez krova. Bedniče! Prostakušo! Prostačino! Ma gubi se! Idiote! Maš! Thank you.
Svi vi što mašate oseći, vas vodi put u velik grad. Vi niste prvi, niti treći, o njoj mašta svak. U gradu besprekidno teče, tu život taj veći. Kasno veče, svud isti čuje sve sanjam koja je godina i koji je dan. I ne znam, mila, da li sam tvoj ili si možda ti moj san. Hvala ti. Od subote ćemo moći ponovo da se viđamo u tetkinom stanu. Ja, ne. Ne! Tetka odlazi u banju. Mesec dana. To je već druga priča. Da uplatimo još koji mesec. Ili koju godinu. Jednog dana bit će kraj.